kad tad doći će trenutak kad ćemo se sretnemo. Onda ćemo da imamo koliki si mangup, zašto će sigurno da bude nekih posljedica prvi put kad se ja i ta osoba budemo sreli. Ćao, brader, te si izborno došli u novi video. Gdje ste lutke moje, šta radite? Idemo! Gdje ste srca moje, šta radite, kako ste mi tu, gdje? Sam već rekao to, da, nemo ludi. Ali danas se javljam, znači, bukvalno samo što sam se popao u stan, uključio sam u kameru da vam snimim pre nego što mi odluta sa pameti ovo o čemu sam htio da vam pričam. I ono, neće biti niti dug klip, niti nemam pojma nija, ali jednostavno smatram, umori se čovječ. Zato što sam se zadihao, u stepenice ja uzimam lift i potresla me malo ova stvar, tako da zbog toga mi je ono malo, nisam sam za ono svoje, znate kako sam običao, neću ispričati vic, neću ništa, nego ja to samo sam htio da vam kažem neke stvari, čisto da znate šta se i kako dešava. Naime, pre nekoliko dana ste svi vidjeli kako sam izbacio klip i dao svoje mišljenje na youtubera sa kojim se desila cijela ona stvar oko one tuče na parkingu i tako dalje, sa onim što je produživo noge. Neću više ni ime da mu pominjem. Ja sam taj snimio taj klip i ja sam ono iskazao svoje neko najrealnije mišljenje, ono što stvarno mislim, na kraju krajeva kao i uvek, ja uvijek pričam onako kako jeste. Iskazao sam svoje mišljenje i smatram da sam čak u ovom slučaju, jer se tako podesilo, jer je tako sve bilo, smatram da je to išlo njemu u korist, jer ga niti sam ga napušio, niti sam nešto loše rekao, niti sam bilo šta loše rekao njemu, naprotiv. Ja sad nisam rekao to zbog njega, nego sam rekao onako kako zaista jeste, da bi u takvoj situaciji ja verovatno i gore odreagovao da mi neko lupa po autu i da se pravi blesav i da nemam pojma nija. Sad, generalno za klip, meni se jebe za klip, ja snimam svaki dan, mislim kao što se molim da ukapirate, tako da mi to nije nikakav, ne predstavlja mi sad nešto, niti ja zarađujem od YouTube-a neke enormne cifre, niti bilo šta, pet puta više me košta to što ulažem da vama snimam, da se vidite, da vidite ono čemu vam pričam, nego što ja nešto zaradim od toga, tako da nije, ne radi se o tome, boli me kurac. Jednostavno, nisam mogao da verujem, video je prijavljen, kao što sam vam rekao, više ne znam ni šta pričam, šta pričam, potrebno sam se, iznervirao sam se malo. Znači, video je prijavljen i jedini koji je to mogao da uradi jeste on, jer je kao, žao mi je što sam obrisao mail u trenutku besa i što ga više nemam, mislim da ga nemam ako imam okačicu, ali mislim da ga nemam. Kao copyright nešto zbog korišćenja ili naslova, ili lice, ili svega toga, YouTube mi je dao kao 48 sati da ja to sredi nebolno. Ja promenim opis, promenim naziv klipa, vidjeli ste, prvo je bilo njegovo ime, kako je on upisao na YouTube-u. Kasnije sam napisao YouTuber mi prebio brata. Blurovao sam lic i sve to i YouTube ga i dalje obrisao. Znači, ja sad ne kapiram da li čovjek može da bude toliko ljubomoran na neki način. Sad samo nemoj da mi serete, da mi pričate on ima više od tebe 100 puta subscriber, boli me kurac za subscriber, znači boli me uvo za subscriber. Samo nemojte vi hejteri da mi serete tu, pa ti si ljubomoran na njega jer on ima ovoliko subscriber, e bre. Preživim život 500 miliona puta bolje nego što oni i 95% tih youtubera koji snimaju imaju 10 puta više subscribera od mene žive. Tako da te priče može pričati nekoj balavurdi, deci, nekoj da tu nešto pišete, to mene stvarno ne interesuje. Nego hoću stvarno da vam stavim do znanja da nisam mogu u trenutku da verujem dokle ljudska zloba može da ide. Jer, opet kažem, čak i kod njega na kanalu postoji klip o meni, ona reakcija koja sad ima već pola miliona pregleda ili koliko već, nije bi 300-400 hiljada, ne znam, stvarno nije bitno. Ja bi mogo da, i to se i dan danas gleda, ja bi to mogo da sad da prijavim jer je tu korišćen sam ja kao moja ličnost i tako dalje, to bi mu uklonili sigurno, znači. Čak i da bluruje, ja bi ko zna šta napisao u mailu i mogli bi da mu se skinu. Ja to ne pada mi na pamet ni sad čak da uradim. Ne pada mi na pamet da ga napušavam nešto kurcem ili da nešto pričam. Ja sam ga onda napušao i rekao, zato što stvari koje nisu trebali da se kažu, koje ne smaju da se kažu, ti ne možeš da pričaš nikada. Mislim, ti možeš, ni moje da odreagujem i gotovo, kapirate. Tako da meni to ne pada na pamet. To meni rade deca od 15 godina, to da ti prijavljaš nečiji kanal, da tebi kao brišu klipove i nemam pojma nija. Mislim, to je tako debilno. I ja sad jedino što to mogu da kažem za njega i tu još neke youtubere jeste to da je tu ljubomora u pitanju. I svi sad oni gledaju moje storije, verovatno i većina tu i tamo i onda vide kako ja živim, ja ne mogu i...
ja ne mogu pobegnem iz svoje kože, ja tako, juče sam bio u Milano, prekjuče sam bio u Komo, pre toga sam bio u Romu, dolazim kući, idem, vozim se lijevo, desno, svuda, Švica, ovamo, onamo, što zbog malo zbog posla, što zbog vlogova, što zbog snimanja, što zbog zezanja, što jer mi se može, jednostavno, kao vjerujete, i onda, ja ne znam, da, ja ne mogu da ukapiram zašto bi on ili neko drugi uradio neku takvu stvar ili neku takvu zlobu, kapirate? Imam ja i klipovi na druge youtubere, pa ne znam, pa su mi slali majice, Gabudizator i nemam pojma, ja svima nešto okej, okay. Nije to zloba, nije to ništa, tu pričamo, komentarišemo, tu i tamo neku pljune, baci neku reč, ja odgovorim ili obrnuti, tako da nema, barem u mom slučaju, tu nije bilo neke zle krvi, osim u jednom slučaju, kad je neko skupio hrabrost da meni izvređa ženu i dete pred svega i tako dalje, tako dalje. Zašto će sigurno da bude nekih posljedica prvi put kad se ja i ta osoba budemo srali. Znači to je bez dalje, znači to je amin do kraja života, tako da ne bi više to da polače, jer ja nikad u životu nisam nikoga uvredio prvi, niti sam nekome dirao porodicu, niti bilo šta, znači svi vi ili bilo koliko nešto hoće možda da kaže meni, da se direktno obrati meni, a ne da mi dira porodicu i tako dalje, jer ja to ne radim, to je jedini da kažem razlog. Znači ja na kontu svega dolazim do nekog zaključka, ti ljudi koji, on na primjer što je ovo uradio, ja sam 95% siguran da je on to uradio, jer nema samo njegov videoklip obrisan, nijedan drugi nije obrisan, niti bilo šta, znači tačno prijavljeno je da sam ja koristio, uzimu ime, njegovo ime, usta, nema pojma kako su napisali mail tamo, malo podugačak mail. I to možda uradi samo ljubomorna osoba, jer meni, što bi ja na primjer prijavljivo nekog, bilo i na Instagramu, bilo i tako dalje, što bi nešto drugo radio, jedino opet kažem, čak i tu gdje mi je dirana porodica, gdje su upotrebljene jako ružne i grube reči, imam sve te screenshotove, ni tu čak nisam teo nešto drugo da prijavljam ili da nešto radim ili da pravim, ja sam samo rekao, kad tad, doći je trenutak kad ćemo se sretnemo, onda ćemo imamo koliki si mangup i da li smiješ to sve u lice da mi kažeš ovako da me gledaš. Da imamo kako će taj, uopšte taj naš sustret i taj naš trenutak da se desi, da se odvije i da se završi. Isto kao što je bilo s Bakićem. Ja sam snimio klip, on se usetio prozvanim, poslao mi poruku na mail, na Instagramu, pozovi me ili mi dao broj, ne, daj mi broj da te okrenem, daj mi broj da te pozovem. Ja sam ovo napisao broj, me pozvao, mi smo popričali, niti je sad tu nešto bio, nemam pojma, ni ja počeo malo da se dere, ja sam počeo isto da se dere malo, na kraju smo stišali strasti, obojica je sve neko vidi. Kad budem došao prvi put u Srbiju, kad budem imao vremena, ja ću tebe da pozovem, mi će se vidim, pa ćemo mi da rešimo to na način na koji ti budeš želeo da rešimo. Jer ja protiv tebe nemam ništa, ja sam iskazao svoje mišljenje, snimao klip o tebi, kraj priče. Ali opet, šmekerski, gospodski, bez ovo što se radi, ovo prijavljivanje, ti prijaviš da meni obrišu klip, a meni se jebe za klip koji mi zaradi 10 dolara ili 15 ili 20 dolara, razumete? Mislim, nema suštinu, samo pokazuješ koliko si bedan i koliko u stvari tebe to sve pogađa na neki način, kapirate? Znači ništa drugo, apsolutno ništa. Jedino što može, verujte mi, to je to. Znači samo to i ništa drugo. Jer ja se uvijek vodim jednu stvar, ja ću vam kažem. Ja snimam različit content i počeo sam s tim stvarima nati or not, znači da li je neko hemičar ili nije, da kažem da li neko laže ili ne laže, iz zezanja i zbog toga jer mrzim lažove i onda jednostavno smatram da nije u redu da se svi ti ljudi, followersi koje određena grupacija ljudi ima, lažu. I onda ja snimim takav klip i zajebanci. Ne mogu da shvatim neke druge ljude koji tako žele nešto ili neke hejtere ili ja u ovom slučaju on i tako dalje. Znači to su ljudi po meni bez života koji nisu stvarno ispunjeni jer ti nemaš drugi razlog. Čovjek koji ima, oni svi pričaju kao nije bitno da si materialista, nije bitan keš kad ja par puta tako nešto kažem vezano za to. Ljudi, pa vi bez novca ne možete da živite, nažalost, ne daj Bože nikom, ne možeš da se izlečiš, ne možeš ništa. Znači, novac je bitan u životu, bitan je, kapirate, znači jednostavno ne može da se funkcioniše, nije sve, naravno da nije, ali je bitan. I ja sad kontam da ti ljudi tako su neispunjeni, jer im fali ili novac, ili sreća u ljubavi, on na primjer ima 31, 32 godine, nema ni kučeta ni mačeta. I onda tako neke stvari, kapirate, kako taj hejter ili neko leči te frustracije, tako što uzme i prijavi neki video, na primjer. Eto, zašto ja to nisam radio? Ja sam jedino kog sam prijavljivo, kog sam teo na Instagramu da prijavim, to je bilo onu macu, jer je droga raspala jer ne košta dve pare, prvo, i drugo, jer mi je isto dirana porodica, svašta je pisano, baš ono ružne reči, baš užas, još i u privatnim porukama, to vi, pola ni ne znate, nisam teo da objavljam te stvari. Zašto bi neko
koji je ispunjen, srećan u životu, koji ima sve ono što mu treba, radi o nekim takvim, jednostavno ga boli uvo, iskreno, boli ga uvo. Da li neko snima, da li ne snima, boli ga uvo, da li neko nešto priča. Onda ko je, onako zna koliko vredi i ko je, šta je to, nema potrebe da bilo šta radi od toga. Kapirate? I onda mi dolazimo do toga da ljudi kao što je on rade takve stvari jer jednostavno nisu srećni, nisu ispunjeni u životu. Frustrirani su, teško im je, fali im neke stvari, fali im ovo, fali im ono. Ja sam u klipu, kad sam snimio posljednji klip za njega, ne znam koji je beše bio, da nije znao što uzim od hemi ili nema pojma nija šta. Ja sam rekao, bude li se nešto kurčo, bude li mi nešto uradio, mislim ovako, uživo to, neću da komentarišem, znači, nego ovako, mislim, kao, tipa ovo i to. Ja sam rekao, ja ću sve stvari koje znam o njemu, a ja, vi nemate predstav ko se meni sve javio, kakve ja poruke imam i kakve ja glasovne poruke imam i kakve razgovore snimane imam, znači šta taj čovjek radi, koje on zapravo i tako dalje. Znači ja sam to obećao da ću to iznesem u javno. Ja sad opet javno kažem, neću to da radim jer to je privatan život i mene to ne interesuje i boli me uvo čak i sad kad sam ajde usno rečeno da kažem povređen. Nije mi je skinut klip sa YouTube-a samo zbog njega, znači, razumete? Meni je to bedno. I sad, rezime priče. Meni je ovo sad bio samo još neki veći podstrek da ja još više i bolje radim i da još jače gruvam i imam razne neke ideje i sve ću to sprovedem u delu i sljedeće godine ako Bog sve ti dozvoli i država i stanje oko jebene, oko tog virusa i svega, da vidite vi kako ću ja da izgruvam i kako ću da radim još bolje. Znači, meni su takve stvari u stvari podstrek, a ne nešto loše. Jer ja da sam, očigledno sam mnogo povređen, da sam jesem, ja bi psova sad ovdje, ja bi izvao bi ga ili... Mene boli ovo. Mene, ali stvarno me boli ovo. Ja ću na drugi način da pokažem da mogu još više i još bolje. Eto, tako da je to. Ono što sam još htio da vam kažem, jeste da ne radite takve stvari, vi koji ste mladi pa sad ovo gledate, jer jednostavno to nije, ima ko će da sudi takvim ljudima, kapirate, ima ko će da ga kazni, ima ko će, sve to neko vidi, verujte mi, znači nemojte činiti loše stvari, jer će vam se vratiti loše stvari, ja također verujem u karmu, tako da, eto, to bi bilo to, podijelio sam malo sa vama ovo kao i uvijek, volim vas brat sve, lajkujte barem ovaj video i subscribeujte se na kanal ako niste, idemo niš!